ovaj razgovor može biti snimljen u cilju poboljšanja kvaliteta vašeg života. Krsto, dobrodošao u moj podcast Na nov način. Jedva smo se dogovorili, ali smo uspeli, 100 puta smo se dogovarali. Hvala ti, dobrodošao ti u Mandarinu i ovde kod nas. I eto, konačno, svašta se tu izdešavalo, ali eto, baš se radujemo. Sad je pravo vreme, definitivno. Znaš šta, pričat ćemo o svemu i svačemu, ali ono što je u stvari meni bila osnovna neka inspiracija zašto sam poželela da razgovaram s tobom, mnogo je talentovanih ljudi, mnogo je ljudi koji imaju dara i smisla da naprave različite kolače, kiflice i svašta nešto, ali prosto ta mandarina je nekako zaista jedna, ne mogu kažem jedna jedina, ali u samom vrhu i na top nivou. I sigurno da postoji određeni broj razloga zašto je to tako. I znam da na tvoj biznis i na tvoj dan utiče mnogo faktora i na ceo ovaj uspeh, ali hajde da krenemo negde od početka, ako se slažeš. Reci mi kako je ovo sve nastalo, kada se rodila ideja, da li se sjećaš prvih ulaganja, te prve torte ili kolača, eto pričaj mi malo o tome. Pa znaš šta, mandarina je nekako moja životna priča. Mi smo, pošto je mandarina i porodični biznis, sestre, ovo radimo zajedno, krenuli smo u ovu slatku priču zajedno. Nekako mandarina, ono, mi smo iz preduzetničke porodice, mama i tata su se bavili pekarstvom i mi smo odrasli u nekom preduzetničkom duhu i okruženju i nekako je to je taj u DNK usađen kod koji smo mi nasledili i nekako meni je uvek od ranog detinjstva, od kad znam za sebe, uvek mi je bio to kao cilj, jednog dana ću ja imati poslastičarnicu svoju. Tako da sam ja ono, kao što sam ti rekao, od malih nogu uvek znao šta ću da radim, šta ću da studiram, koju ću školu da idem i taj put sam sebi izgradio, zamislio i nekako u svakom radnom danu je mandarina bila nekako neka zvezda vodilja. I zamišljao sam je kroz svaki ispit, kroz svaki rad, kroz svaki seminarski rad, sve što sam radio, svuda gde sam putovao, kupio sam malo neke ono, detalje, neke ideje i sklapao u svojoj glavi to kako će da izgleda. Znači, pre nego što se to u stvari materializovalo, ti si imao apsolutno viziju o svemu. Da, totalno mogu sam da vizualizujem mandarinu do najsitnijeg detalja. I tako samim tim, kad se vreme i okolnosti su se stvorile, mi smo otvorili vrata i nekako je mandarina dobila svoj neki, ono, svoj tadašnji izgled. Ono. Ti si živeo, studirao u inostranstvu, kako je izgledao taj razvojni put? Pa meni je ono zanimljiva ta karijera tekla. Ja sam završio srednju ugostiteljsku školu ovde u Beogradu. To je tada bilo onako totalno nesvakidašnje da, znaš, uglavnom su ljudi, ono, pošto tu smo odrasli u centru, uglavnom su se ono, opredeljivali za prvu? Za prvu, za petu, za gimnazije. Ja nekako sam uvek znao ugostiteljska škola, smer poslastičarstvo, to hoću da se bavim. Uvek sam znao čim to završim, ja idem negde u inostranstvo. Jer uvek sam imao ono, dosta ambiciozne ono, ciljeve i uvek sebi dižem tu lestvicu, ono, šta dalje. Tako da, ono, završio sam tu u srednju, to je bilo ono najgore vreme, kraj 90-ih i ono, totalna jedna ludnica u zemlji, bukvalno škola nije imala ni struje, ni vode, ni materijala da se tu vežba nešto. Tako da, ja mislim da sam završio srednju školu da ono, jedva da je bilo nešto, nekih i vežbi. Stvarno moram da pohvalim tu taj nastavni kadar ugostiteljske škole koji je ono vanserijski ono, snagu davao da u tim uslovima nešto i uradim u tim uslovima. Mi smo donosili sami materijal tamo nešto pokušavali da napravimo, pa ima struje, pa nema. Sećam se i diplomskog ono bombardovanje, a škola je odmah pored Brankovog mosta, tako da je bilo neko ono, diplomski je trajao nekoliko dana. Kako to nama kao već počinje, izvini što ti prekidam, da zvuči kao pa da, kao 90. pa 99. skoro sam pričala sa jednom devojkom u Nemačkoj koja je dečko Nemac i onda je ona njemu objašnjavala kako je ona sa 6 godina kao ja, u ostalom se
krila u podrumu. I eto, ti šta si prošao u svojoj srednjoj školi, koliko je to sumanuto, šta smo mi sve kao nacija zaista preživeli. Kao on me gledao kao iz tuđe glave. Jer išao u neki, mislim, Bogu hvala da jeste u neki ušuškani elitni vrtić u elitnom kvartu. Znaš, to je potpuno jedna sumanuta priča, neverovatno. Neverovatno, ono, kad malo premotaš film, ali isto tako, ja često sad idem u gostinsku školu, držim predavanja, tu imamo sjajnu saradnju i sa profesorima i sa studentima. Divi. Oni dolaze na praksu i tu gajimo taj neki međusobno dobar odnos. Ali nekako kad odem u taj kabinet gde smo polagali to, ono, nekako, ono, vidiš duhove prošlosti da su tu i te sirene. Onako, sigurno da imamo određene traume i sećanja, to ostane bre u čoveku. Pa jeste, ono, znaš, ta sirena, ono, sedneš i ono, čuješ tu, eto, sad će da krene, kao, znaš, kao izlazi, mislim, ono, jedno ludno vreme koje, eto, desilo se. Hvala Bogu, hvala iza Bogu, iza nas je, ono, preživio, ono. Dobro, rekao si mi da je, nisi mi odgovorio za taj možda prvi kolač, kako to nastaje vezano za mandarinu i u stvari još me zanima zašto se mandarina zove baš mandarina. Pa mandarina zove se tako kad smo otvarali nekako, kad otvaraš biznis, kao dati ime biznisu je, znaš, možda i najteži deo biznisa. Kao moraš da, ono, da nađeš nešto s čime se, pronalaziš i da nađeš neki deo iz detinjstva ili neku vezu. Mi, sestre, ja, nama su mame i tata donosili iz Budve, ono, 1. septembra, kad smo kretili u školu, kad smo se vraćali, pošto smo sva leta provodili dole, su roditelji dole imali biznis, i onda uvijek smo donosili, ono, gajbice mandarina. Aha. I tu taj nešto, ono, kao, smo tražili, i onda kao mandarina i to je, super, lepo si piši, lepo izvuči i onako totalno nešto bilo drugačije. A i za vas ima emocionalnu vrednost. Jeste, i onda, znaš, uglavnom prvo što vam padne na pamet, to izaberete. A su mama i tata poreklom iz Crne Gore, pa su dole imali pekare ili kako? Ne, mi smo sa svih strana, ono, kao i ono, svi u Srbiji, svi su se seljakali nešto. Ali mi imali smo dole biznis u Budvi, ono, tako da smo sva leta, ono, radili, provodili dole. Lepo. Da, u starom gradu i to je nekako, ono, sjajno sećanje i tu smo, ono, tu smo, ono, tu sam ja, ajde da kažem, pošto sam ja više u poslastičarstvu, sestre više u marketingu i u biznisu, i tu smo, ono, kao naučili, tu je ta, ono, ta ljubav nastala. A sada i Zet, jel tako? Oni su dečko car? Zet je dečko car, da. Zet je dečko car. Zet je dečko car i on i njegov brat, Nikola i Neca, oni su dečko carevi i oni su sastavni deo mandarine i mi imamo sjajnu saradnju. I viš kako se namestilo da su nam otvorili ono lokale jedan pred drugim. Da. I sad i na Vračaru isto. Imamo onaj kao zajednički projekat i baš se radujemo tome da nekako ono porodično sve to idemo. Kako da ne? Da. E sad, verujem da koliko je tu nekih benefita od, od uopšte takve strukture porodičnog biznisa, ali verujem da nekad nije baš lako funkcionisati kada se umešaju emocije. Ne znam kako to kod vas izgleda, ono što bi se reklo, lurlate jedni na druge. Pa nije. Na koji način rešavate te stvari? Znaš šta, imamo sjajno, stvarno korektne odnose, zato što imamo od prvog dana nešto puno posla. Nekako, od prvog dana sestre više mislila da će to ona povremeno meni da uskače, da nije ono, od prvog dana u punom intenzitetu radila. No. Ali od mandarina, od kada je otvorila vrata, odjedno mi je to krenulo na nekom uzlaznu putanju i onda smo shvatili ona, pogotovo ona, da je ovo kao, to je to sada, nema više nazad. I krenulo i mi smo jako skromno krenuli, bukvalno nas, eto, troje, četvoro. I doneli smo u Beogradu totalno neki drugi vid poslastičarstva, te estetike poslastičarske, pakovanja, naš pristupa poslu. Pogotovo ja sam totalno vratio taj totalni zanatski pristup. Sve što radimo, radimo ručno, radimo recepte ja stvaram. Sve to nekako, cijel taj krug je zaokružen u zanatskom smislu. Znači ništa, no, mislim, poslastičarstvo je doživjelo jedan taj zaokret, recimo, sredinom 80-ih, gde je iz tog zanatskog, tradicionalnog, orientalnog, znači, bila ta kao neka bečka škola, to su one torte, znaš, sa šlagom i to, a onda je bilo i orientalno, baklavit. I tu, uglavnom, ta dva stila su dominirala. Ali onda došao je
taj kao instant poslastičarstvo, gde si mogao da kupiš naš praškove, kremove već napravljene, glazure napravljene, sve se vadilo iz kanti i onda je, znaš, u jednom trenutku, hajde da kažemo, zanat, ono, maltene izumreo. Znaš, ono, kad sam ja počeo da radim, ono, došlo je do ljudi, nisu znali kako naprave koru i fil. Mm. Jer je kao, vadiš iz kante ili iz kese, izvadiš kao 300 grama praška, 200 grama vode, umešaš u mikseru i eto ti kora koja uvek uspe. Na poslastičarstvu je ono zanat gde ti moraš da, znaš, odgledaš teksture, vreme, moraš organoleptički da pratiš procese, da, znaš, kad se šta meša s jedno sa vreme, drugim. Vreme, trud, strpljenje i ljubav. Najviše ljubav. Jer oseti proizvod kada radiš na silu, ono, to je neverovatno. Ono. Pa da, hrana je energija. Ma da, da. Čim izostaviš tu ljubav i energiju i povezanost sa proizvodom, nikad to ne ispadne lepo. I to ono, svaki put se ono, uveriš kad nešto hoćeš da ubrzaš. Ne da se prevariti. Ne, nikad. Aha. Sad mene zanima što se tiče tih, ajde da krenemo od tima ljudi. Uh-huh. Mi ćemo posle proći dole u sve ovo i u ceo sistem, ali kako to, kako vas je troje četvoro krenulo, da. Pa se onda to razvijalo. Zanima me, na više nivoa da mi odgovoriš na ovo pitanje, koje su vrline koje treba da ima jedan čovek koji pripada Mandarina timu? S druge strane, ono što je meni interesantno, nešto sam ušla pre neki dan na vaš profil i ja vidim isto jednu toplinu koju vi gradite sa zaposlenima. Pa tamo ima 5 godina tortica za svako ko je proveo 5 godina i to je mnogo lepo. A s druge strane, stekla sam utisak jedne ozbiljne vojske u najpozitivnijem mogućem smislu i discipline kada sam ušla dole u prostor, kada smo se dogovarali za intervju. Kako balansiraš? Znaš šta, Mandarina, kao što si pomenula, krenuli smo mali, skromni, ali sa nekim porodičnim vrednostima. I to je nešto ono što mogu da kažem da je glavna stvar što mi tražimo od zaposlenih, da imamo fair i korektan odnos. Znači, ono prvog dana kad sam otvarao Mandarinu i kako sam je zamišljao sam je da to bude lepo mesto za rad. Da svi uživaju. Da ono, kad siđeš dole niz stepenice, kad uđeš u Mandarinu, da ti ono, uživaš u tome. I nekako sve što smo ugradili, sva oprema, sve investicije, išlo je ka tome. Da ti bude komforno da radiš. Zašto sam imao mnogo veliko radno iskustvo i školovanje i u inostranstvu i svašta, svega sam se nagledao i onda sam gledao kako da napravim savršeno mesto za rad za svoje zaposlene. Mi smo sada, kao što si rekla, već, da kažem, ozbiljna vojska, da imamo sada već jedno i 50-ak ljudi koji rade aktivno. To sad ide broj gore, dole, sve zavisi od sezone, ali da kažem, u ovom trenutku 45 ljudi, što je ozbiljna, ozbiljan... Kolektiv ozbiljan. Kolektiv, da, koji vuče sada sve svoje, ono, i dobre strane, a i loše, jednog velikog, ono, zbira ljudi. Ali mi stvarno gradimo odnos sa zaposlenima prijateljski, drugarski, porodičan, ono, svako ko dođe u Mandarinu mora da ima te vrednosti. I nekako nema tu prostora. Okej, imaš tu neke nedoumice kao svuda, ali moramo da se poštujemo, moramo da smo, je tu timski rad. U stvari, ključna reč je timski rad. Ja, ovo je neka moja vizija, misija životna, profesionalna, ali ja ovo ne bi ništa mogao bez tima. Koliko ja imam tu neku energiju da povučem, tako svako ko je iza u celom tom lancu, a svi su jednako bitni. Znači, nema ni jedna pozicija gde ti kažeš, e, ovo je najbitnije, ovo je, znaš, jer... Svaka karika je važna. Znaš, kompleksan je posao, znaš, ono, znaš, ajde da napravimo tortu, to je najlakše možda za neko. A znaš, a gde je higijena? Najteži deo posla. A gde su kolege iz logistike, gde to trebaju da obnesu, da budu reprezentativni. Pa onda, znaš, prodaja, pa, znaš, ko se javi na telefon, pa ti međuljudski odnosi sa mušterijama, ono, dosta je tu sve u stvari, ono. Znaš, i naša torta se ne završava kad mi napravimo i stavim ti je, kao evo, izvolim. Znaš, mora bude lep upakovan, mora da ima lep dizajn. A onda, znaš, kad je svadba, znaš, ta torta mora da izgleda lepo, jer to
svima pričam, mi je ono, najvažniji smo deo nečijih života u tom trenutku. Mi da, nastupamo. Da, da, da. Svadba, prvi rođendan, krštenja, proside, veride. Ne? Tako, tako ste i sa mnom bili, ali ti i ja se nismo poznavali. Da. Ali je divno, da, ja da. Se sećam na mojoj svadbi i onda je došao jedan od vaših zaposlenih koji to sve lepo iseče, pa mi je malo ispriča o tome, pa divno, stvarno. Jeste, mnogo truda, ono, ulažem u detalje, ono, sve u detaljima. Dosta ljudi radi ovaj posao, ali malo ljudi, malo njih se posveti detaljima. Ali ono, mislim da je to ključna reč uspeha mandarine, je ta ljubav prema poslu i posvećenost detaljima. Jer najsitniji detalj, ono, koji, ako se ga ne obratiš pažnju u datom trenutku, znaš, to su kao one, od jedne male greške, ona, ide vezano, pa... Svašta se tu i dešavalo, bilo je i ono, grešaka i propusta, ali to je deo posla, mislim. A šta, na primjer, budu greške koje su te, pretpostavljam, vajale i naučile? Pa, na šta, svakakve, od ono, međuljudskih odnosa do, ono, ajde da ne bude međuljudskih odnosa koji, ono, neko stvara lošu atmosferu, pa onda, znaš, ubije ti tu želju za kreativnošću, pa ti nešto odradiš na brzinu, ne obratiš pažnju na detalj, detalj kasnije, znaš, statika torte, na primjer, eto, da uzmem. Znaš, no neko ti poremeti, ono, pažnju, statika torte nije dobra, nakrivi se, pa onda ti preneseš lošu energiju vozaču, on nešto vozi i onda to ide lančano. Lančano. Znači, mora da ima harmonija u poslu, mora da je, ovaj, ali kao i svaki zanat, uči se i svakog... Da li si vremenom, kada sada prepoznaš neku negativnu energiju, da li si manje toleranta na te stvari i da li ih brže rešavaš? Pa nešta, stvarno rešavamo prvo razgovorima, drugo ono, na početku, tim inicijalnom, znaš, pri zapošljavanju, na tim razgovorima pokušavamo da pronađemo energiju i ljude koji jednostavno, znaš, vole ovaj posao. Ne može ovo bez ljubavi. Ovo neko i tehnički može da nauči. Ali jednostavno mandarina zahteva to, taj X faktor, da ti to stvarno voliš. Jer jednostavno ima dovoljno, ima puno posla, hvala Bogu, pa znaš, taj posao zahteva i posvećenost, zahteva i neku ekstra energiju, a non stop moraš da si na vrhuncu, ono, zadatka. Jer, ovaj, naš, mi smo sada izgradili brend gde se svi ugledaju. Sad imaš određenu vrstu velike, u stvari, odgovornosti. Velike odgovornosti, da. Jer je, ovaj, naš, sam proizvod zahteva tu pažnju. Esi svestan toga, esi srećan i ili umeš da kažeš sebi bravo? Pa, znaš šta, jesam i ponosan sam stvarno i, ovaj, negako... Mi smo onako nekako organski brzo rasli, ali, znaš, najviše sam svestan toga kad dođem posle podne, pošto ono mi radim uglavnom ujutru, kad dođem posle podne, pouđem, pa sam sam tu i onda ono kao kažeš, wow, kao šta smo uradili, pogledaj šta sve imamo, ali okrenuli smo iz 12 kvadrata. Znaš, i ovaj, i treba čovek sebi da ono, da zahvali sam sebi. Za sad taj trud i rad, ono, sad kad bi ti ja rekao da sam jutro došao u pola pet i da će dan da mi traje ko zna koliko različitih aktivnosti, ali to je ta energija stvaralačka koja jednostavno ne da ti mira. Ono, da, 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 to te vozi, čak ne moraš nekada ni da spavaš kad si dobro inspirisan. Da, da, da. Ma nema, inspiracija je trenutak taj gde, i to je recimo dobra stvar ovo, sobstvenog biznisa. Ono. Kad si preduzetnik, uvek možeš tu ideju brzo da realizuješ. Da, ne moraš da pregovaraš, da predstavljaš, da ti odobravaju. Da, i nekako ja to i tražim od svojih zaposlenih, svog tima. Budite kreativni, imate svu ono logistiku, mandarine i znanje i podršku da budete kreativni i šta god vam padne na pamet da ono iznesete na sto i da stalno naprede, da stalno ulažu u sebe, u proizvode, u teksture. Zvučiš mi dosta samouvereno i stičem utisak da je to nekako bilo i tako i sam si to potvrdio razgovorom i kada si bio klinac, ali opet pretpostavljam i da je bilo nekih strahova, nesamopouzdanja, dilema. Kako si se kroz ove godine borio sa tim? I da li to uopšte, je li ima toga sada? Pa ima svakog dana, imaš, mislim,
voditi biznis, a onako, ajde da kažemo, naš sestra mi tu dosta pomaže, roditelji, prijatelji raznih, iz raznih biznisa, iz raznih, ono, tu se pomažemo, pričamo, ali znaš, cijelo okruženje nije baš pogodno za biznis, ali jednostavno živiš taj život i prilagođavaš se. To kao brod koji ide u nekom smeru i svaki dan potrebna je korekcija. Da li to bili proizvod, da li to bili procesi, da li to bilo zaposlenje, da li to bilo nešto treće, da li to bilo kombinacija svega, pomalo, uglavnom je to. Jedno rešiš, drugo iskoči, ali jednostavno ne treba se bojati. Treba, glavno, u početku je bilo ono, kao čoveče, jaj, ne, propadam. Svaki dan gotovo. Gotovo, ali onda, znaš, ne boj se biti, dobro biti nečega. Da, da, da. Uvek se, ono, znaš, tražiš najbolje rešenje, tražiš, ono, prođi taj dan, sutra dan je novi. Znaš, najvažnije je da smo živi i zdravi, da smo pozitivni i sve se reši. Tako je. Ali, znaš, preduzetništvo i nije za svakoga. Ne može svako time da se bavi, traži celo biće, ono, totalnu posvećenost, ali ono, isto tako i traži da evoluiraš u ličnom pristupu poslu. Da znaš, da delegiraš, da kapiraš kad je vreme da se prepusti nekom, ako odrediš da si ti za tu poziciju tu dovedena. To je jako važna stvar u biznisu. Jeste, to je ono, to što pre shvatiš, to je bolje za te. Kako sam te već izabrao da radiš određeni deo posla, daj da ti stvarno pustim. I to mi stvarno, ono, da malo je to nezgodno, jer ti sada sve si to stvorio. Jao, kako sad on će da donosi ovu tu, ali jednostavno ne možeš da ideš dalje. Ne možeš se sam i moraš da veruješ ljudima. To je nekako cilj i ključ svega. Da, da. Pa u stvari to konstantno se radi na tom što manjem prisustvu, odnosno da bude što više odsutan strah. Jeste. Tako? Jeste. Vremenom naučiš, ono, imamo i dana danas, svaki dan imaš neke situacije gde, ono, znaš, nije ti baš lagodno. Dosta stvari. Veliki je biznis, kompleksan. Dosta odnosa, procesa gde ti, znaš, sedneš kao, udahni duboko i ajde. Aha. Kao, rešavaj. Dobro, rešavaj. Sad, osvrnuli smo se na taj ljudski faktor koji je jako važan. E, sad bih malo da razgovaramo o samim sirovinama koje su stvarno neverovatne. Tu se definitivno ne odstupa od kvaliteta, tu ima puno uvoza. Kako to funkcioniš? Pa na šta? Kvalitet je na prvom mestu. I ono, stalno ulaganje u kvalitet. Ja nikad to, ono, ne odustajem od najboljih sirovina. Jer jednostavno, to je neka strast moja lična da taj proizvod napravim najbolje moguće. I non stop, ono, istražujem gde su te namirnice, gde su te sirovine, gde su ti procesi, gde su ti recepti. Neki put imaš dobru sirovinu, nemaš dobru tehniku. Pa, mislim, ne znaš kako da je najbolje iskoristiš. To konstantno ulaganje i u edukaciju i pronalaženje tehnika kako to da izvedeš najbolje. Znaš, zanat je to. To se uči, to se napreduje. Ali recimo kad smo mi otvorili naše tržište, kao što sam malo pre napomenuo, totalno je bilo zasnovano na tome. Surogati, to znači margarini, one kakao, table, palminog ulja, ono, znaš, biljna pavlaka, šlag u prahu, to je nešto. Ja sam dugo živo u inostranstvu, to je nešto što, kao šta ovi ljudi rade ovde. Meni to poslastičarstvo, ono što sam ja radio i ovo što je bilo ovde, totalno mi je ono dva su različita sveta. I nekako, i eto, mogu da kažem, na to sam ponosan, kad smo otvorili mandarinu, jako je bilo teško i naći dobre čokolade. To je sve bilo onako na mišiće, rovarenje po cijeloj Srbiji da nađeš nešto, da ne kažeš da je približno onome šta mi danas radim. Ali isto tako taj odnos sa distributerima i uznicima, ja sam njih dosta lično i poznavao, pa malo izvršiš pritisak i ajde da uvezemo, ovo će da nas isplati, bit će dobro. Da, da, ipak oni trebaju da uvezu našu zemlju, verujem da je i tu bilo cimanja. Da, kao sad, ko će sad da koristi maslac za kolače
kad je 99% tržišt, mamo je skoro 100% bilo na margarinu. Naravno. I sada, znaš, ti sad dođeš kod distributera, ono, oni imaju ono malo hotelsko pakovanje, pa ti tebi treba 10 kila, pa to ti da otvoriš, pa ti podeže cenu, pa gubiš vreme. Ali korak po korak, i ovaj, oni su osetili da je vreme da se tržište menja i onda taj kao brzi rast, on, i Beogradu je to falilo, stvarno. Da, ti si prepoznao dobar trenutak. Ja sada kad razmišljam o tome, vrlo je to bez lažnog glaskanja, vrlo je to hrabro. Pazi, uvesti takve sirovine, napraviti takav proizvod. Drugo, onda taj proizvod iziskuje određeni nivo koji se tiče i same cene, da ti tu se nisi igrao sa tim stvarima. Ja sam dugo živio u Engleskoj, ja sam 10 godina bio u Londonu i tamo sam studirao i dosta sam dobru karijeru tamo napravio. Ja sam bio spreman da ono biram, ono, maltene globalno sam mogao da vidim gde god da radim. Dostigao sam i senior poziciju i sad je bilo gde ću. Ja sam znao da je Beograd, ono, ipak moje mesto. To je Beograd. Tvoja kuća. Da, Beograd je moj grad, ono, tu se najkonfornije osjećam. U sve mane, u sve ovo što svi znamo šta je, ono, šta nas muči, šta nam smeta nekako, ono. Ali se nisi cenkao sa sobom? U tom smislu odstupanja od nivoa, nekako od početka je to grunulo tako. Nije bilo kao, aj malo ću ovu sirovinu, pa ću malo onu. Ne, pa to je, ne možeš, ono, jednostavno, ako hoćeš da ideš visoko, moraš da ideš, zna se šta je potrebno za to. Stvari su jednostavne. Znaš, ako postaviš stvari kako treba, ono, znaš šta trebaš da uradiš. Ako hoćeš da imaš premium proizvod, što smo mi hteli i osetili da u Beogradu toga nema, i da, ono, a isto toga nije bilo na ono da neko iz kuhinje, iz poslastičanice, iz zanata otvori svoje nešto. Da. Uglavnom, kada analiziraš tržište, bilo je ono kao otvorio, nije znao šta će, pa investirao, pa doveo nekog da to izgradi. Mi smo sami, ono, sami našim, ono, kao znanjem i nekim iskustvom to kao napravili meni, krenuli, ali uvek je ulaganje u još bolji kvalitet. Evo, mogu da ti dam sad primer. Sada je ovo nekako vrhunac naše saradnje sa jednim čokoladnim brendom, da sada pravimo svoju čokoladu. Wow. Ali ekskluziva za tebe. Ja, divno. I čim stigne dobiješ ovaj... Hvala ti, njama, hvala ti. Znači, sada je to došlo do toga i toliko se sada radujem, evo, sad je ovom proces u toku, gde sam ja išao u Pariz na tu fabriku. To je razvojna laboratorija gde dobiješ sirovine od kojih se pravi čokolada i ti kreiraš svoj recept. Aha. Kreiraš svoj recept i taj razvoj traje. Znaš, koje note hoćeš, hoće da bude malo gorča, slađa, voćnija, kombinaciju, amplitudu ukusa da pogodiš. I jako je zanimljivo, mislim, ja se toliko dugo bavim i čokoladom i kao ambasador i non stop putujem, istražujem, isprobavam čokolade, gde sam ja kao, bit će to lako. U stvari, znaš, kao, sad, aha, sad pravim svoju, kako ću sad, i ono, jednom kao, shvatiš koliko u stvari imaš prostor uvek da naučiš nešto novo. Da, a od čega se pravi jedna čokolada, ne moraš naravno sve da nam kažeš, ali od prilike, šta tu je sad, šta su tu? Kakaovac kao sirovina, znaš koliko je kompleksan proces pravljanja čokolade, ljudi ne shvataju kad uzme ono grize čokolade, šta je sve? Znaš koja je ono industrija, ono, prvo od načinja uzgajanja, ono, savršenih klimatskih uslova, naš u ekvatorijalnom delu raste, kao ne može da raste naš, da ga kultivišeš u staklenicima, ne može, znači traži taj proces rasta kakao, obrade, ljudi koji tamo obrađuju, ono, beru kakao, pa taj primarna fermentacija, pa dok se pošalje za Evropu da se preradi. Pa onda ceo taj sistem prerade čokolade je dosta onako zahtevan industrijski proces. Te mašine koje su tamo, to je ono high-tech pogon. Ima 10-15 faza kroz koju prolazi sirovina da bi se napravila. Čoveče, divno. Ajde, baš srećno s tim, radujem se. Hvala, i evo sad ćemo da, ovaj, naš, dali smo ime, dali smo, ovaj, to malo ćemo da ostavimo kao tajnu.
Neka, neka. I dobit ćemo naš blend i taj recept će biti samo naš i ovaj... I onda će se prodavati tako kao... Da, kao kesa od kilo i imat će onako, sad radimo na dizajnu. I to je nekako najviši nivo saradnje gde ono, ti stvoriš svoj sirovinu. Jasno. E sad, spominješ dizajn, mandarina ima to i vrlo je autentična u tome i takođe je vrlo dosledna. Dakle, ja koliko god želela ukus ovaj, vaš, ne mogu da pozovem ako se moje ćerkici u tom trenutku je Maša i Medved ili patrolna šapa ili šta je već aktuelno, vi mi nećete napraviti Mašu i Medveda. Ili hoćete? Mislim da ne. Pa ne šta, hoćemo, ali ćemo ga napraviti u nekom našem izveđenju. Mi sad recimo figure radimo od čokoladne, od ovo. Sam izlivamo. Ali neće izgledati ovako, znači neće biti onaj, ne, uvek ona klasika koju kupuješ. Nema, nema, recimo, korišćenje fondana, to ne radimo. To, znam da to ne može. Ali ćemo da uvek kažemo, dajte da budemo malo kreativni i nekako... Dosta smo dugo radili na tome, da nam prilagodimo. Mhm. Ne sam, ceo moj tim i ljudi koji su, znaš, dosta tu ljudi prošli kroz mandarinu. I svako je ostavio nešto svoje, iza sebe. Ali uvek tražimo da nađemo to nešto, da estetika bude specifična. Da, ali u tom slučaju kako to izgleda, mene sad zanima ta tvoja dilema. Znači, verovatno je bilo situacija, pošto su ukusi genijalni i apsolutno neodoljivi, da tebe pozove neko i kaže, evo, plaćam, ne pitam, hoću tako, hoću fondan. Kako ti u sebi prelomiš da ostaneš dosledan i da kažeš, ne, ovo je moj princip rada i ne ulazim u to. Uvijek mi navedemo na to da dajte da mi napravimo. Znaš šta, i nama su specifični klijenti. Aha. I oni su spremni da probaju nešto drugo. Dobro. I mandarina nekako taj, ono, ta veza... Nemaš ove borbe, ne javljaju ti se takvi ljudi. Ima, ali ne toliko. Uglavnom, klijenti i klijent, naš, ono, eto, ljudi koji vole mandarinu i uživaju tome, spremni su da, ono, da dođu do kompromisa. Znaš, jer nam veruju. Uh-huh. Znaš, kao, ajde da vam mi napravimo tortu, vidjet ćete kako će lepo. Dosta je to drugačije bilo, ono, ali... Da. Borba, uvijek. Dobro. A reci mi, ko se bavi dizajnom? Čije su ideje da onako izgleda dizajn? Ima to, ima ta jedna, ja sad ne znam, nisam stručna, laik sam, ali ima ta jedna tačno prepoznatljiva crta koja prati dizajn mandarine cake. Pa na šta? Ajde da kažem da je ono to timski rad. Ja sam tu nekako ono koje je to započeo, dao neku tu kreativnu estetiku u kom smeru treba da ide, ali uvek se prilagođavamo i uvek tražimo da ono, znaš, ja započnem, ti si sad preuzela, pa malo, ej šef, ajde da probam ovo da vidiš. Ja sam uvek spreman i uvek dajemo mogućnost da i, sorry, zahtevamo da svi budu kreativni. Tako da ono, uvek gledamo sad, znaš, već imamo osmogodišnje iskustvo, pa kao znamo šta prolazi, šta ne prolazi. Znaš, i to se akumulira znanje, akumulira se iskustvo i ceo tim sada zna, znaš, šta je otprilike nešto, dokle idemo i do, ono, šta ne radimo. Aha, da. Šta nikako ne radimo. Šta nikako ne radimo. Dobro. Ali isto tako i prilagođavaš se tržištu, što je jako bitno da shvatiš ono, nekako stil koji sam ja zamišljao kad sam otvarao i dok sam bio u Engleskoj i dok sam ono, znaš, živeo svuda, malo je bio drugačiji. Znaš, sada ti ono, postaviš nešto, aha, vidiš da ono, ljudi hoće boje, hoće malo veselo, a tebi nije to baš bilo onako... Ali, znaš, i to je posao. Da, i da konstantno u stvari, pa kao i ja u svom, moraš da, i koliko god da imaš svoj neki, ono, pravac i smer, moraš da slušaš puls ljudi. Tačno. I to te... Tačno, vidiš moraš dokle, da se ono, nekako navigiraš spreman, prema tome. Ali isto tako i posao je zahteva da, ono, da delegiraš ostalima šta oni u stvari, znaš, sad je tu veliki broj ljudi, pa šta mogu da izvedu, možda nešto previše kompleksno, pa je neizvodljiv u velikoj količini. Aha. Pa tu moraš da tehnički prilagodiš proizvod šta je izvodljivo. Nešto što ja mogu da izvedem u nekom malom broju nije tržišno ono, izvodljivo za ono, ne znam, stotina komada dnevno. Ajde da kažem. Da, pa dobro. A onda tu te tehnički i ta, tu stvari to je najveća caka u ovaj postu. Da prilagodiš šta je u stvari ono, izvodljivo. Mhm.
znaš kakve ideje neki put meni padu na pamet. Ono, mogu misliti. Da, ono, jednostavno. Mislim, ja na mnogo kurseva idem, na mnogo edukacije, ono, odeš na neku edukaciju, stvarno kod najboljih šefova, gde on tu tebi prezentuje nešto što, ono, kao ja mogu da izvedem, možda još jedan iz te grupe, a niko u biznisu ne može da transferuje to. Znaš, nije ono user friendly, prekomplikovano. Da, treba biti realan, da. Previše ono nekih tehničkih. Ali dobro, tu, to ti da neku ideju, pa ti od svega nešto izabereš, pa sklopiš nešto. Sklopiš tvoj miks ili negde drugde da ga uvežeš, jasno. Ajmo sad malo da govorimo o tim edukacijama. Ti kad završimo ovaj razgovor, ideš na još jednu edukaciju i to je jako važna stvar. Zato što nema stajanja sa tim i nema momenta kada mi sve znamo. Da. I bitno je da znanje, pored toga što postoji, da kruži. E sad, meni je strava stvar kod tebe što ti pohađaš edukacije, ali i držiš edukacije. Da. I što se sećam da si mi govorio kada smo planirali intervju da ti znanje daješ i da su dole u prostoru klinci koje ti zapošljavaš, koji dolaze na praksu kod tebe. Da. Pričaj mi malo uopšte o svemu tome što se tiče te tvoje spremnosti da učiš. Jednostavno, toliko ima znanja okolo da, ono, kad voliš ovaj posao, kada želiš da budeš sve bolje i bolje, nikad nije dovoljno. Uvek ima nešto, uvek neko napravi nešto drugo, uvek ima neka nova tehnika. Ja pokušavam, kao što si rekla, da idem stalno na edukacije, i stalno idem na sajmove, gde god mogu da odem. Znaš, sad imam paralelnu profesiju iz mandarine, uz mandarinu ja radim kao čokoladni ambasador, i to zahteva da ja radim... Što ti je dobra titula, čokoladni ambasador. Da, super. E, to je nekako ono, u mojej karijeri, ono, paralelni proces. Mandarinu gde radiš, a imaš ambasadorski posao gde radiš edukacije, master klasovi, ono, uživo kuvanja, obilaziš škole, predaješ, širiš kulturu čokolade i poslastičarstva. I tu sada stalno, ja sam imao i dalje imam veliki region, ono, ceo region jugoistočne Evrope, tako da stalno putujem i to je nešto ono u čemu ja baš uživam. Da ti stvarno u jednom trenutku vidiš da ono ljudi cene to što radi. Nekako kad si tu dole radiš u proizvodnji si ne možeš da doživiš to. Kako izađeš? I onda kao sad odjednom, ono, znaš, to su dosta posećeni, ono, dosta posećeni događaj i da, i uživam u tom. I nekako, znaš, tu sad stvaranje receptura, znaš, dobiješ novu sirovinu, pa ona nema život, ona je samo proizvod. I ti joj sad daješ nov život, tražiš recepte, tehnike, pokušavaš da i nađeš, ono, neki komercijalni put i život, jer to treba ljudi da koriste, poslastičari dalje. Jasno. I to je jako lepo, ali to zahteva to, što sam rekao, stalnu edukaciju i stalno traganje za tim nekim novim... Koliko god misliš da ti znaš sve, ne znaš. I uvek treba, tako ja tako gledam. I baš se radujem, evo danas, ono, idem na taj... Ta čokoladne skulpture ćemo raditi, čokoladne skulpture. I baš se radujem tome i znaš, uvijek ima nešto novo. A saradnja i to sve znanje što ja akumuliram, pokušavam stvarno da prenesem drugima. Jer znanje mora da kruži, jer znanje čim sedi u tebi i ne deliš ga, ono, znaš, stari, ne zaboraviš. Bajati, ono... Ne daješ mu taj isto novi život. I ja nesebično, stvarno, ono, i to mi je nekako, ono, ta neka odlika moja da, ono, stvarno hoću svima da pomognem i da ih usmerim i taj kroz mentorski rad i, ono, naš, što profesionalni, što privatni, što, ono, da ih, ono, da znaju pametno da planiraju karijeru. Dosta mladih srlja i nisu, ono, posvećeni dovoljno. Naš uvijek misli da je negdje drugdje bolje, pa onda... Ili neka brza rešenja. Brza rešenja, onda menjaju brzo poslove i od svega pomalo nema ništa. Nema doslednosti. Treba ti mentor, kad se baviš zanatom, treba ti neko ko će da te, ono, godinama brusi, da ti... Pogotovo kad pucaš visoko.
Da. Treba neko ko će te vodi, definitivno. Da, i da ti smerava. A reci mi, jesu njima ovolike oči kad dođu iz sad tih ugostiteljskih škola kod tebe ili kad dođu na praksu? Kako to izgleda? Pa, jedna šta, ja mislim da jesu i mislim da ono, uglavnom, znaš, mi imamo sad i ugovore sa srednjom ugostiteljskom, da oni već od druge godine srednje škole dolaze stalno na praksu, druga, treća godina, pa onda upišu fakultete, višu hotelijersku, pa dolaze i sa, znaš, na te profesionalne prakse koje traje dosta duže, a onda dolaze iz ovih, kako se to zove, narodni univerziteti, specijalistički te kao kursevi. Dosta tu ljudi cirkuliše koji on ulazi prvi put posle stičarstva i ono, tu dosta je dug proces pravljenja jednog majstora. Ali, znaš, isto tako nije mandarina za svakog. Nekome je preteška, nekome hoće lagodnije. Ali sve u svemu znanje mora da kruži. To je bitno, ono, da mi svakog obučimo, da mu damo veštine, da on može da napreduje i da, što kaže, delivery. Slušam te sad kako govoriš, pa se opet nekako vraćam na to bombardovanje. Znaš, fascinantno je to da ti sada imaš u srcu, u centru Beograda, svoju poslastičarnicu, gde ti klinci, gde si ti u toj školi prošao, u vremenima kako si prošao i da je njima sada čast, u stvari, da dođu u mandarinu i da uče od tebe. To je jedan ozbiljan neki krug. Neki put ne možeš ni, ono, mladi su, ne znam, ono, neki, znaš i sama, neki put, ono, ne mogu ni da shvate, jednostavno treba protok vremena da... Da, ali važno da ti, ja se samo nadam da ti kapiraš šta si ti čoveče uradio. Eh, pa drago mi je da... Da. Pa jest, znaš, svestan sam toga, ali isto sam svestan da mogu i više. Dobro. Ali stvarno, neki put, to je ono to stvaralačko ludilo koje meni ono uvijek kao dosta, bre, čoveče. Da jednostavno, znaš, ja ono, moram da stvaram, a onda to podelim dole ispod, onda ovi... Čekaj, bre, pa smo sad... Sad smo završili ovo polako. Novo stanije, znaš. Zato što je sada proces taj, kad imaš malo veću kompaniju, firmu, dosta je kompleksnije. Pre je bilo kad smo tu bili, kuhinje tu, gore prodaje, ja napravim i onda sve tu ide brzo. Sada, znaš, napravi, pa obuti, pa procedure, pa nutritivna vrednost, pa ambalaža, pa obuka, pa sada je dosta drugačiji sistem organizacije kuhinje. Pa onda, onda se obuči svaki sektor, znaš, se radi iz delova. Pa onda, dosta to sada ide, ono, duže i ta kreativnost, malo neki put, ali, nađem ja način to kako da gledam. Ne sumnjam. Ali isto tako mi ovaj ambasadorski posao mi daje tu mogućnost da izbacim to, znaš. Imam još dva pitanja za tebe. Prvo je, sad je ova era nekako zdravlja, bez glutenskog, bez šećera, bez, sad su kolači bez šećera, dosta uspešno, mislim, prave te neke raw varijante i raznorazne te verzije. Kako mandarina nekako odoleva tome i kod tebe ipak, mislim, sa šećerom na kraju dana i sa mlekom kolač. Kako se vi sa tim nosite? Pa znaš šta, mi pokušavamo da pratimo tržište i zahteve potrošača. Uvek imamo nešto od toga. Znaš šta, smo razvili, eto, ja sam radio isto lično na tome, to je proces dugo trajao, veganska mlečna čokolada, pa onda veganske čokolade, pa onda čokolade bez šećera. Znaš, sada, kažem ti, taj ambasadorski posao ti daje da imaš uvek pristup nekim novim sirovinama, novim trendovima. Kroz Šta misliš o tome? Ja sam konzument, a me zanima šta ti misliš o tome. To jednostavno, to se dešava i moraš da pratiš. Ali, jako interesantno, ja sam sad skoro bio na kursu kod jedne koleginice, znamo si dugo, ona iz Holandije, koja je najbolji svetski veganski poslatič. Aha. E, sada to je jako zanimljivo. Znaš, kako to uraditi da je estetski... Ono, zahtevno, čoveče. Zahtevno, da, ili malo drugačije. Ta tehnika kuvanja i stvaranja je interesantna. Ali, znaš, opipavaš tržište i vidiš, znaš, mi uvek gledamo da imamo nešto od svega toga. Ali to što ti kažem, moraš da se edukuješ da bi znao da to napraviš. Jer, znaš, sada mi kad napravim neki veganski kolač ili
šugraf i ti ne možeš da primetiš da... Da, ali to nije i dalje centralno i primarno. Ali vidi, znači, sve što radimo, znači, ja uvek gledam recepture, gledam gde može da se doda šećer, ne dodajemo šećer tamo gde ne treba, gledamo, znaš, da li taj šećer postoji u toj sirovini, koliko ga ima, znaš, šećer ima u čokoladi, zašto bi dodao šećer još negde? Pa gledaš da, ono, i kad probaš mandarinine kolače, ja mislim da ni jedan nije sladak, ni težak, ni ono... Taj balans uvijek tražimo, da. I zato taj razvoj receptura traje dugo i kompleksan je. Zato što moraš da nađeš, znaš, ajde probaj, aha, smanjiš 10%. Kako tebi zvuči kad ti kažem da sad ove moderne psihološke teorije i uopšte ta tema, i to sam obrađivala u podcastima koja se tiče emocionalne vezanosti za hranu. I sad, mnogi mudri ljudi kažu da kad smo tužni, kad nam nedostaje ljubavi i slatkoće u životu, da ono što prvo uradimo nekako, većina ljudi u stvari posegne za čokoladu. Kako tebi to zvuči? Super. Kako se osjećaš odgovorno? Da, osjećam se odgovorno. Pa znaš šta, ja imam te emotivnu vezanost. Tačno znam da kad sam probao prvi mango, tačno znam kako je izgledao, kog je ukusa bio, gde sam u tom trenutku bio. Znaš, i sada ti imaš isto tu odgovornost. Znaš, koliko ja puta čujem, sretnem nekoga, zna kad je prvi put probao gotov. Jer mi je to sad neki kao čokoladni kolač koji je, i sad ne je omiljen, i to kao prvi put da su probali nešto tako u tom formatu, da je to kvalitet. Da, ja sam čula isto za mandarinu, sad ne mogu da se setim. Baš mi rekla u vrtiću mama jedna od deca nam idu zajedno. Pita ga što je izbacio, sad ne mogu... Stelu. Ja mislim da ljudi imaju onako, pita ga kako sve o tome uradi. Ona napišu ti e-mail kao, znaš šta, mi menije stvaramo sezonski. Nešto moraš da skloniš da bi dalo nečemu drugome šansu. Privremeno. Mi imamo te bestsellere i sada, znaš, sad smo mi već stvorili tu neku, tu emotivnu vezanost za neki proizvod, što je sjajno. Kako da ne? Kao, wow, kao. Znaš, i sad, kad se retneš, pa mi objašnjava kako jede neki kolač. Pa kao, ja sednem, pa mu prvo obradim sve ostalo, pa ostavim u sredinu, kao, eto, onda pomalo. Čovječ. Da, i sjajno je to kad čuješ, i to je to stvaralački, to te tera da ideš dalje. I to te tera, isto tako nešto moraš da skloniš, zato što ljudi naviknu se na to. A onda kažem, ajde da sklonimo to, da probaj nešto drugo, jer ima dosta sirovina, dosta začina, koje ljude ne, kao, nemoj sad to da probam, ali kad probam, kao, wow, šta je ovo? I jednostavno to igranje je malo, a to zahteva i snagu, znaš, zahteva da budeš, da veruješ u... Vera i upornost, da. Vera i upornost, pa pričao sam ti za sladoled možda onaj prošli put, za Marko Polo. Ja sam taj sladoled, taj čaj koji sam ja iz Engleske, obožavao sam taj čaj. Mislim da nisi, ajde opet možda. Da, obožavao sam taj čaj i nekako sam ga uvek vukao sa sobom i uvek smo istraživao kako da ga upotrebim u proizvodu. I onda sam razvio i tartove, i kolače, i torte, i praline, i genaže, i svašta, i nigde to nešto se nije kao primilo. I onda sam napravio sladoled, ali toliko sam bio uporan, to upornost od 5 godina. Čovječe. I onda sam napravio sladoled i sladoled ispadne kao, to je to, tu je najbolje. Tu je najbolje. I onda, znaš, taj kao, eto, tu je zanimljiva priča, da moraš da veruješ u nešto što znaš da je dobro. Ja im moraš da edukuješ tržište isto. Probaj, te vidite kao, pa ispričaš priču, pa onda... Znači, jer taj čaj nije samo kao čaj, kupila si ga, znači, kao što je čokolada kompleksna i ima ceo taj proces, od 1000 ruku, tako i čaj, uzgajanje čaj, master blenderi koji prave taj, ceo život su uložili da to sklope tako, onda ti to dobiješ, pa onda od njega praviš nešto svoje. To je jako interesantno, kada malo uđeš u tu, u dubinu. Pitaću te nešto vezano za privatan život u najboljem mogućem smislu. Šta misliš kako te pratiti? Mada nije pitanje za tebe, ali kako ti to deluje. Koliko imaš dece, koliki su oni? Jednom je, kad sam tad bila, sin je prošao.
I da li uopšte kod njih prepoznaješ neku sklonost ka tome i uopšte kakve u ovom lepom, ali i vrlo izazovnom vremenu za nas kao roditelje, kakve vrednosti pokušavaš da neguješ u svom teško, domu? Da, teško me pratiti, ali ja se stvarno trudim da ono, koliko sam na poslu, da se toliko posetim porodici. Sin Nikola je ono, drugi razred, supruga Aleksandra, ona je umetnica isto, profesor klavira, ono, super se slažemo i oni razumeju ovaj, nekako tu moju strast i prate mi nekako. Ovaj, nema uspešnog biznisa bez uspešne porodice i uspešne ona, osnovce. To jer hoću da, da te... Ovaj, sva energija mora da... Ono, da tu je crpiš. Da. I nekako je baš sad ono došao taj period da smo se sad preselili, blizu smo, sve se nekako namestilo da... Da ti imaš retko dobar uređen život, tu ti je i gajba i posao i sve. Sve tu i škola i nekako mnogo mi je to lakše, ali isto tako, znaš, namesti se u životu, ono, sve to. Ali, ovaj, da, super je, nekako uživam u ovome i, ovaj, znaš, ta, to je ta podrška koju moraš da imaš da bi bio onako poslovno uspešan, jer nema čim tu ne funkcioniše. Ali, znaš, posao je, ono, traži stalno, ono, stalnu posvećenost, ali naučili smo da živimo sa time, jednostavno. Jednostavno, to je isto taj neki proces koji, ono, se gradi, koji se, ono, prilagođavamo s jednim drugima i, ovaj, i lepo je, onako, ne znam. Naravno da je divno. A je li Nikolu uopšte zanima poslastičarstvo ili da li kod njega možeš da nanjušiš taj preduzetnički duh? I zanima me šta bi bilo kad bi ti rekao sutra sa 18-20 godina da ga boli uvo. Da poštuje, ali da ga boli uvo, da nastavlja bilo šta. Pa trenutno ga jedino interesuje fudbal. Kao trenutno ga stvarno boli uvo. Samo ništa. Ali nešta, i ovaj, mi stvarno decu dovodimo tu non stop. Da se buđu, da se promuvaju, obučemo. Voleo bi da se to nastavi. Pa voleo bi, što da ne. Mislim da, ono, pogotovo sada kada, ono, izgradiš nešto, znaš, bez veze bi bilo da, ono... Da se ugasi. Da se ugasi. Ali bi bio okej s tim i da on poželi da bude stomatolog ili fudbaler? Što da ne, mislim, ono... Da. Verovatno, ono... Podržao bi ga, ali isto bi ga tako, ono, mislim da ćemo da ga usmeravamo u tome da nema, ne da možda ide ovom karijerom koju sam ja izabrao, koja je dosta teška, stvaraš sam od nule i krećeš. Da, ne mora baš da prolazi taj put. I to sve. Znaš, verovatno će to da bude utabano za njega, ono. Da, da. Ali, ovaj, da, što da ne, lep je ovo posao, ali... Znaš, i sestra moja nije te planirala da se bavi, ovaj, da vodi poslastičarnicu, nego ona izašla iz toga totalno. Pa kao napravila like, krug, napravila uspešnu karijeru marketinga. Sve su navukao na mandarinu i nas konzumenti da, i familiju. Da, i onda se vratila i onda kao eto sada mi ovaj, tu opet zajedno. Dobro, Krsto, hvala ti, uživala sam, baš mi je bilo lepo. Hvala puno i meni je bilo i drago mi je da smo ono, uspeli da se... Ono... Lepo smo se razmenili. Da. Eto. Ukoliko osetite da je ovaj razgovor služio vama ili nekome od vaših dragih ljudi, nemoj da vam bude teško da kliknete like, subscribe, share, a nemam ništa protiv i sva tri. Pozdravljam vas do naredne epizode.